Dobar dan svima, poštovane kolege. Danas su sa nama na konferenciji za medije epidemiolog dr. Predrag Kon i anesteziolog, pukovnik, docent dr. Ivo Udovičić, komandant Vojne bolnice Karaburma. Ja ću da zamolim na početku dr. Kona da nam da pregled najnovijih podataka. Izvolite. Poštovani novinari, na osnovu podataka Ministarstva zdravlja, za 3. avgust 2020. godine u Republici Srbije do 15 časova 3. avgusta registrovano ukupno 26.451 potvrđeni slučaj COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 7.168 osoba, od kojih je 258 pozitivno. Na respiratorima je ukupno 146 pacijenata. U Republici Srbiji testirano je ukupno 693.656 osoba. U poslednja 24 časa, nažalost, preminulo je 8 osoba. Ukupan broj preminulih je 598. Trenutno hospitalizovanih je 3.554. Što se tiče pacijenata koji su smešteni u COVID bolnicama, ovde imamo podatke, ja ću neke da iščitam. Klinika za infektivne tropske bolesti 64, KBC Dragiša Mišović 195, KBC Bašanijska Kosa 231, KBC Zvezdara 159, KBC Zemun 210, Arena Beograd 52, Ortopedija Banjica 223, Institut za medicinu rada 67, Opšta bolnica Sremska Mitrovica 83, Opšta bolnica Pančevo 100, Opšta bolnica Smederevo 112, Opšta bolnica Požarevac 157, Opšta bolnica Šabac 225, Čačak 120, Pulmologija Niš 21, Klinički centar Niš Stari deo 72, Nova zgrada 76, Klinički centar Vojvodine 310, Poljska bolnica Novi Sad 25, Klinički centar Kragujevac 115, Opšta bolnice Užice sa Požegom 294, Priboj 18, Prijepolje 14, Čigota 35, Opšta bolnica Leskovac 118, Vranje 140, Surdulica, Specijalna bolnica 63, Opšta bolnica Valjevo 44, Vojna bolnica Karaburma 78, Bolnica Karaburma 2, to je zajedno 78, je tako? Specijalna bolnica za interne bolesti Mladenovac 40, Opšta bolnica Novi Pazar 69. To su ti najosnovniji podaci. Ono što mogu da kažem za Beograd, to je da broj onih koji se javljaju u COVID ambulante radi sa simptomima respiratornih bolesti i dalje opada. Broj obavljenih pregleda se takođe smanjuje, kao i broj onih koji se tretiraju dalje kao sumnjivi na COVID i kojima se uzima bris. Tu se jasno vidi opadanje tog broja još od 13. jula. On i dalje opada i praktično sa 2. avgustom je u Beogradu, to je nedelja, bilo 252 takva slučaja za celu teritoriju Beograda, što je u odnosu na 900 slučaja koje je bilo pre 13. jula znatno opadanje. Isto se vidi i po prijemnoj ambulanti infektivne klinike i u studentskoj poliklinici, tako da su svi pokazatelji, kao i pokazatelji procenat pozitivnih testiranih na Torlaku, takođe jasno ukazuju da se vrlo smanjuje aktivnost ova virusa na teritoriji Beograda, što su sve dobre vesti, ali s druge strane još uvek je to visoka aktivnost koja može čas da se prebaci. Dakle, situacija epidemiološka i dalje nesigurna. Hvala, doktore Kon. Molim sada pukovnika Udovičića da nam da pregled trenutne situacije u Vojnoj bolnici Karaburma. Izvolite. Hvala. Što se tiče Vojne bolnice Karaburma, ja i dalje napominjem da mi radimo u punom kapacitetu. Trenutno imamo 78 pacijenata, od tih 78 pacijenata 8 se nalazi u jedinici intenzivne nege i njihovo stanje je teško. Od tih 8, 3 su intubirana sa neizvesnim ishodom, ostali su na neinvazivnoj ventilaciji, takođe na respiratoru.
Što se tiče težine kliničke slike, moram da kažem da mi i dalje u odnosu na broj imamo između 10 i 20% pacijenata koji imaju tešku kliničku sliku i da 10% završi u jedinicama intenzivne nege i ono što je bitno, znači ovi procenti nama govore nešto, ali za onog ko završi u jedinici intenzivne nege i ko završi na respiratoru, njemu ti procenti ništa ne znače, jer njemu je kad neko ostane bez svog najmilijeg, njemu je to 100%. Što se tiče pacijenata, moram da kažem, to sam rekao prošli put, da su nam uglavnom teže forme bolesti sada vezane za stariju populaciju, što znači da su mlađi preneli na svoje starije, da je njihova klinička slika i dalje teška, da dosta njih zahteva ekstra podršku kiselnika ili mehaničke ventilacije. A ona serija mlađih pacijenata, moram i to da se vratim na to, mi smo imali u jednom trenutku preko 20 pacijenata koji su bili mlađe kategorije, koji su se na svu sreću izvukli iz jedinice intenzivne nege, ali dobar deo njih je otišao kući sa definitivno oštećenim plućima. Imali smo čak pacijente koje smo otpustili, ali su zahtevali kiseoničku potporu. Znači, jedno vreme će biti na oksigenatorima, verovatno u bolnici, a potom možda i kući. Tako da je njihova budućnost i njihova sudbina i dalje neizvesna. Iz svega proizilazi da ove cifre koje je kolega Kon izneo jesu ohrabrujuće i znače nama puno, posebno medicinskim radnicima koji i dalje radimo u punom kapacitetu. One puno nama znače, jesu optimistične, ali ne znače u smislu da je sasvim dovoljno da nekoliko ispada u Beogradu bude, pa da se situacija ponovo zakomplikuje. I zato moja preporuka je i dalje da se nose maske, znači to je nešto mi ne zahtevamo od građana da nose skafandere kao što ih mi nosimo već duže od 4-5 meseci, nego samo maske. Nosite maske, znači nemamo ništa protiv toga da idete u restorane, da idete u kafane, da idete u klubove, ali držite rastojanje i nosite maske. Time štitite sebe, štitite vaše najbližnje, ali olakšavate nama posao. Hvala i vama, pukovniče. Kolege, možemo da počnemo sa pitanjima. Izvolite, Kurir, prvo pitanje. Da, Ljiljana Stanišić, dnevni list Kurir. Ovako, imam pitanje, dakle, s obzirom na vreme i na to da je poslednjih dana velika navala na bazenima, ne samo u našoj prestonici, nego i širom Srbije. Vi ste juče pominjali, odnosno ovde se pominjalo to da će možda postojati ta mogućnost da se ograniči broj ljudi na kupalištima, pa me zanima da li ste i doneli konačnu odluku da se to isprovede u delo. Hvala. Da. Dakle, jesam čuo tu, da kažem, zamisao da se smanji broj. Ne znam samo kako bi se to sprovelo. Verovatno postoji neka zamisao. Mi nismo još o tome detaljno raspravili. Najteži su vikendi, to treba da bude jasno. Tada je najveća, da kažem, potreba i navala, pogotovo kad su ovako topli dan. Ipak treba preneti poruku svima da su ta mesta, pogotovo Ada Ciganlija u Beogradu, dodatni rizik, bez obzira na to što neko pokušava da održi distancu, sve to ipak dodatni rizik koji svaki pojedinac prihvata. To ništa nije, da kažem, uslovno rečeno, baš dobro. Jer je činjenica da ako imate ovakvu situaciju, da vi na 100.000 ljudi možete da jednostavno pretpostavite da imate negde oko 100 onih koji ne znaju da su inficirani, a moguće je da su inficirani, pa mogu da prenesu na nekoga. Ako gledate samo taj podatak, to znači da oni koji odlaze i koji prihvate taj rizik moraju da vode računa i time, da kažem, smanje mogućnost prenosa. Mi znamo da je taj R0, znači taj reprodukcioni broj, 2,7. Znači, u nekim normalnim okolnostima svaki taj bi mogao da zarazi 2,7 osoba. To je
Mnogo, mislim, ali je, to je, opet postavlja se pitanje koliko je dugo bio u kontaktu i da li je bio u stvarnom kontaktu, tako da kada pričamo o tome, treba da budemo svesni da rizik definitivno postoji i mnogi će odustati od toga da odu na kupalište samo sa ovim saznanjem. S druge strane, mi neke druge mere nemamo osim brojanja koje nije problem u bazenima, proda se određeni broj karata ili se vodi računa koliko može taj bazen da primi. Isto to važi i za broj onih koji su u samom bazenu, sve to u redu, ali što se tiče ovih javnih kupališta, oni su na neki način odgovornost samouprave, u ovom slučaju grada. Prema tome, neko kažnjavanje je teško sprovodivo, to nam je svima jasno, ali mora da se vidi kontrola. Kako će se videti kontrola, to je opet u nadležnosti, kad je grad Beograd u pitanju, nadležnosti grada, za Adu Ciganliju, tako i svako kupalište. Kontrola je neophodna da se vidi, jer kad se vidi kontrola, ona služi kao podsjećanje. Da li će biti kažnjavanja ili ne, to je već stvar određenih situacija i da li je to moguće ili nije moguće. Ja, recimo, kad sam razmišljao kako bi se brojali automobili ili ne znam šta, nisam baš našao neko pravo rešenje za Adu Ciganliju, lično razmišljajući, što ne znači da rešenja nema u tom smislu da se spreči neki broj, ali je daleko lakše da se svešću priđe, da se objasni zašto je to bitno da se ipak proredi. Možemo dalje. Izvolite, Aleksandra. Aleksandra Vasić, portal Objektiv. Pitanje za profesora Kona, zapravo nekoliko pitanja. Kako će praktično da se sprovede mera da u učionicama bude manje đaka? Da li će postojati grupe ili odvajanje po učionicama? Drugo, hoće li postojati produženi boravak i moraju li deca i tu sve vreme da nose maske? Treće, hoće li deca biti izuzeta od obaveza, neka deca biti izuzeta od obaveza da idu u školu, na primer asmatičari ili neki drugi hronični bolesnici među decom, ima i takvih. I četvrto, hoće li deca biti obavezna da prime vakcinu za sezonski grip, u kojim slučajevima i do kada bi to trebalo da se obavi? Hvala. Hvala. Dobro, zahvaljujem se. Podsjetit ćete me na ono što nisam odgovorio, pošto ima dosta. Dakle, zaista polazak u školu je suštinsko i najznačajnije pitanje u ovom trenutku, jer se približava jednostavno. S druge strane, mi smo danas dobili, kad kažem mi, mislim na članove kriznog štaba, dopis od Ministarstva prosvete sa ovim modelima, koji je ministar Šarčević pominjao. Mi ćemo to pročitati. S tim što moram da naglasim da su neke stvari, verovatno pretpostavljam, dobro procenjene od samih prosvetara, to je jako važno, da oni sami procene da li je moguće održati takvu nastavu u odnosu na broj ljudi, na broj nastavnika, učitelja, profesora i tako dalje, i sam kapacitet škola. To je jedna stvar. Znači, zamisao je jedna stvar, sprovođenje, nude se, koliko sam video, više modela, ali nisam stigao, samo sam bacio pogled, i ono što sam kroz štampu video. Detaljna pitanja kako će to da se sprovodi, nisam spreman da sada odgovorim, jednostavno ne znam. A pitanje vezano za maske je takođe nešto što će morati da se prodiskutuje. Mi sad kad otvaramo škole, dok su otvoreni i prozori, dok je toplo vreme, je jedna priča, a sasvim je druga u vreme kad prozori budu zatvoreni i kada bude hladno vreme, a odluku treba da donesemo za čitav period. Tako da i to treba uzeti u obzir. Isto tako, da li je korisno, ako postoji odgovarajuća distanca, da se neprekidno nose maske ili ćemo napraviti kada mogu da se skidaju i tako. To sve mora da još malo vremena da se iščita i da se o tome prodiskutuje i da se prodiskutuje svaka eventualna primedba ili dopuna. Tako da
tome nije, prvo jednostavno nije donositi odluke po tom pitanjima, po tom pitanju, i sasvim je sigurno da će mnogi imati nešto da dodaju i o tome da raspravljaju. Ne znam da sam, znači za maske je takođe pitanje koje je potpuno na mestu. Što se tiče vrtića, mi smo recimo tamo rekli da postoje situacije kad je ipak nemoguće da se stalno nose maske, tako da je tu došlo do izuzeća. I ovde će biti pitanje u kojim slučajima može doći do izuzeća i da li ima uopšte takvih slučaja, pitaćemo pedijatre, normalno. Kao i prošli put kad smo konsultovali pedijatre. To je ono što u ovom trenutku, dakle, to jeste jedno od najznačajnijih pitanja, ali postoje i niz drugih pitanja koje čovjek sebi treba postavlja, a to je šta ćemo mi kad počne ovo da se smiruje. To je isto jedno vrlo značajno pitanje. Šta će se popuštati i da li će se popuštati ili će sad biti stalno neke stvari trajno zabranjene, što teško da može život da prihvati. Tako da ovog puta ćemo krajnje ozbiljno to raspravljati, ja se nadam, ne samo u medicinskom delu kriznog štaba, nego i mnogo šire, pa možda čak i sa javnošću. To uopšte nije nemoguće. Da. Da. Da vam kažem, vakcinacija protiv gripa za decu je obavezna samo za one koji imaju neke hronične bolesti. Ona je i sada obavezna, mislim, nevezano za ovu situaciju. To su za hronične bolesnike, inače za decu se preporučuje vakcina, tako da to nije neki poseban problem. U ovoj situaciji će biti ista preporuka kao i uvek, s tim što smo mi tražili od svih domova zdravlja, Institut Batut je prosledio dopis svim zavodima, preko zavoda i svim domovima zdravlja, da se izjasne o dodatnoj potrebi za vakcinom. To je urađeno i prikupljeni su ti podaci. I ono što je bilo priče, još nije odlučeno, ali da mora da bude i određena rezerva, mi očekujemo i Torlakove vakcine. Tako da napravljen je taj, da kažem, plan kako to treba da izgleda i bit će većih količina zbog ove potrebe. Jer 350 i nešto hiljada doza je ono što je već ugovoreno i treba da bude, mislim, realizovano, a 150 hiljada je najavio Torlak da će imati, to je već 500 hiljada doza. Prema tome, mi inače trošimo, mislim, to bi bila ono što se u normalnim okolnostima može potrošiti. Neki dodatak na to će biti možda još 100 hiljada, a sve ostalo bi bila rezerva. Rezerva koja bi se trošila samo u slučaju da je interes značajno veći, ali odmah da naglasim, ako nešto postoji kao rezerva, onda ne treba ni razmišljati da to po svaku cenu mora biti utrošeno, to je jako bitno. Jer mi kad recimo uzimamo protivpožarne aparate, ipak se nadamo da neće biti utrošeno, tako? Izvolite dalje, možemo sledeće pitanje. Izvolite. Katarina Milanović, dnevni list Informer. Pitanje za doktora Predraga Kona. S obzirom da trenutno na južnoj hemisferi vlada i sezonski grip i koronavirus, imate li neke informacije od kolega kakva je situacija tamo, kako se oni bore i šta nas očekuje ako i kod nas do toga dođe? Hvala vam. Mislim, ja lično nemam informacije o tom, uglavnom se priča o COVID-u. Što se tiče samog gripa, on ima svoj tok. Paralelne infekcije, verovatno će stići uskoro ti podaci, znači koje infekcije, ako postoje, one za sada još ne znamo da li će, znate šta, mi imamo koje infekcija drugih virusa, koje nisu nikada pravile neke ogromne probleme. Ali ovde ne znamo. Poznato je recimo za hepatitis B i hepatitis C, ako istovremeno je napadnut organizam, da može doći do fulminantnih, znači vrlo teških formi sa krajnje neizvesnim ishodom. Kod respiratornih virusa to nije uobičajeno.
što ne znači, mi smo dosta iznenađenja imali od ovog virusa, tako da oprez je sasvim sigurno neophodan. Mislim da imamo još jedno pitanje. Redakcija Srbija danas, izvolite. Poštovanje, portal Srbija danas, Milica Tomić. Na početku borbe sa koronom pričalo se o tome kako će visoke temperature pomoći u smanjenju širenja virusa. Kakva su sada predviđanja i da li vremenske prilike imaju ikakvog uticaja na koronavirus? Hvala. Pominjene su visoke temperature, to je tačno, međutim ono što je jako bitno je da u ovom periodu godine su često otvoreni prozori. Dobro, sada je ova klimatizacija, više nema veštačka ta ventilacija, prirodna ventilacija je nešto što je razređivalo prisustvo svih respiratornih agenasa u prostoru. To je činjenica. To je jedan od najosnovnijih razloga zašto se od leta očekivalo toliko mnogo. Ono što se međutim dogodilo je da ovaj virus definitivno nema sezonu. Isto tako virus uopšte nema nameru da napusti ovu svoju, da kažem, teritoriju globalno. I ne vidi se da će uskoro to sve da stane. Prema tome, šta je ono što se dalje očekuje? Znate, još uvek je opcija da virus nestane teoretski moguća, ali ako iz dana u dan imate sve veći broj novo zaraženih globalno, onda je ta opcija iz dana u dan sve manja. I činjenica je da mi imamo taj značajan epidemiološki događaj kao što su formiranje kolektiva, u ovom slučaju dečijih, u septembru, nešto što uvek epidemiolozi posebno prate. To je kao što u vojsci postoji regrutni talas, tako ovde postoji taj školski talas prilikom formiranja kolektiva. I tu dolazi do razmena svih mikroorganizama i to će se i sada dogoditi. Istina, mnogo manje će se događati nego inače, jer će postojati mere zaštite i razređenja. Pratit ćemo situaciju, mi ovde nemamo drugih nekih velikih mera, osim onih koji smo stalno govorili, čuvanje distance, pranje ruku i korišćenje zaštitnih maske. I sa time ćemo praktično sve kombinovati. Ništa tu pametnije ne može, niti ćemo naći nešto pametnije od profesionalaca koji će sigurno mnogo više znati kako da to sprovedu u školama, što sam već i odgovarao. Hvala, da li imamo još pitanja? Ukoliko nemamo, ja se zahvaljujem doktoru Predragu Konu i pukovniku doktoru Udovičiću. Ovim je današnja konferencija za medije završena i vidimo se sutra u 15 časova. Hvala svima.